10. februar. Ko si ti? I reče im Isus, početak. Evanđelje po Jovanu, glava 8, 25. stih. Gospod Isus je početak stvaranja, početak obnavljanja, početak spasavanja, početak vaskrsavanja i slave besmrtne. Gde god se neko zlo u svetu želi iskoreniti, on je početak. Bez njega se ne može. Gde god se neko dobro u svetu želi nazidati, on je početak. Bez njega se ne može. Želi se iskoreniti nesloga i zloba u porodici, u selu, u gradu, u vascelom svetu, bez njega se ne može. S njim se mora početi. Želi li se uneti dobra volja, mir, ljubav i sloga u porodicu, u selu, u gradu, u narodu, u vascelom svetu, bez njega se ne može. On je početak. Zašto se bez Hrista ne može zlo iskoreniti, niti dobro nasaditi? Zato što je svako zlo od greha, a greh je jedino on može opraštati. Kada on i samo on oprosti greh, onda je greh iščupan iz korena. A nikakvo dobro ne može se bez njega nasaditi, zato što je u njega sva riznica dobra, sve seme dobra. Jedini je on sejač dobra po njivi sveta. Apostol Pavle, koji je sve ovo pojmio bolje od nas, veli, sve mogu u Isusu Hristu koji mi moć daje. A bez Isusa Hrista, ko može početi lečiti sebe od zla, lečiti druge od zla i usađivati dobro u sebe i usađivati dobro u drugog? Niko, vaistinu niko. Zato, braćo, ako smo rešeni zlo iskorenjivati u sebi i u drugima, i mesto zla dobro usađivati u sebe i u druge, počnimo s početkom, to jest počnimo sa pobediteljem zla i sejačem dobra, sa Gospodom Isusom Hristom. O Gospode Isuse Hriste, budi nam ti početak u svakoj borbi protiv zla i u svakom dobrom delu. Tebi slava i hvala vavek. Amin.